Pripremaću pileći ajmokac i mus od crne čokolade. Pileći karabatak, šargarepa, celera malo, krompir i u šerpu. Stavit ćemo ovako buketić peršuna. Pre nego što stavimo peršun da se kuva, ja volim ovako malo prvo da ga zgnječim, da ga zgužvam, da pusti svoje arome. A mi krećemo na mus. Ako spremate sa kilo čokolade, 10 jaja, 100 grama šećera u prahu, 100 grama putera. Ovde imam 200 grama čokolade crne. Kad kuvate bilo šta na pari, voda ne sme da dodiruje posudu. 2 jajeta. Jaja, odnosno žumanca, moraju da prokuvaju. Nekada kada je nastao ovaj recept, kao i tiramisu, znali smo poreklo namirnice i to je bilo skroz u redu da konzumiramo živa jaja. Danas to je već problem ozbiljan. Možda će sad moje kolege da pomisle da nešto nije samo kako treba, ali ja volim kad mi dođe sanitarna inspekcija. Oni se zajedno sa mnom trude da sve bude u mom restoranu kako treba. Čokolada je krenula da se topi. Sad možemo da dodamo i puter. Dakle, 20 grama putera. Mus kada pripremam inače za restoran, uvek ga pripremam danas za sutra. Dobro. E sad kad se ovo sve lepo rastopilo, neka te... Sad ćemo da dodamo žumanca. Vidite kako se čokolada stegla. To znači da su naša žumanca kuvana. Još samo malo šećera u prahu. Opet da to sve sjedinimo. E tako. Prva faza gotova. Moja preporuka je kada spremate mus od crne čokolade, koristite neutralnu pavlaku, ne slatku. Dakle, otprilike nekih 50 grama. To je to. Sad ćemo da sipamo ovu pavlaku unutra. Nisam je umutio skroz, u šlag. Lagano da sjedinimo. Ako imate čokoladni liker, slobodno ubacite unutra. Verujte mi na reč. E tako, sjedinili smo čokoladu i neutralnu pavlaku. A pogledajte kako je to. Lepo, kremasto. Svilenkasta boja čokolade. To je to. Prstohvat soli. E tako. I idemo. Jesu dobro umućena? Jesu. E, to je hrabrost.
kašika po kašika. E, dobro. Vidite, kao da ima pesak. To je to umućeno bjelance koje smo sjedinili s čokoladom. Sutra ta struktura peska će da se pretvori u male mehuriće. I zato se ovaj dezert naziva mus. Na dno stavljamo borovnice. Nećemo mnogo. I malo ribizli preko. Dezert smo napravili. Sad ćemo da vidimo šta se dešava sa našim ajmokcem. Dešavaju se neki lepi mirisi. Soli. Malo brašna, malo supice. Povrće koje se kuvalo zajedno sa mesom u supi iskoristit ću i bit će nam prilog. Kao neka malo gušća čorbica. I samo ovako, nema tu seckanja ništa, samo odvojimo kosku. Ovo je jelo koje su jeli naši. Meso ćemo da ubacimo unutra. Malo da oplemenimo naš ajmokac. To je ajmokac, a imamo mi i još nešto uz njega. Sekunda. Tadam! Pileći ajmokac po originalnoj recepturi i mus od crne čokolade sa svežim bobičastim voćem. Mus, probajte. Ova kombinacija sa crnom čokoladom je za prave hedoniste. Vidimo se.